Ovo je integralni tekst i to prvi deo Dankovog romana Knjiga o Milutinu i ovo je nešto za što smo se odlučili da bi ispunilo onaj sadržaj koji monodrama na neki svoj način zahteva i traži, a to je to neko trajanje, ajde da kažemo, sati malo jače, mi smo čak išli na 2 sata sa verom da će ipak ljudi da osete katarzu koju zapravo je dosta i dobrim delom ovaj narod osetio čitajući ovu knjigu i učineći da je ova knjiga najčitanija knjiga u našem narodu i mi smo se odlučili samo za ovaj prvi deo. I eto, ispostavilo se posle svega 6 meseci igranja, čak možda i malo manje, da je možda i pravi trenutak da se podsjetimo i naših zabluda i našeg stradanja i muke i patnje u koju zapadamo i kojoj smo skloni u neimanju pravog, možda pregovaračkog, i u neimanju pravog, da kažemo, verbalnog rešenja za naše probleme.